U Srbiji će vreme posle mestimično maglovitog jutra i prolaznog naoblačenja tokom dana biti sa slabom kišom i najvišom dnevnom temperaturom do 15 stepeni Celzijusa. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod Srbije, tokom dana se očekuje prolazno naoblačenje, koje će prepodne zahvatiti severne, a do kraja dana će se proširiti i na ostale krajeve, mestimično uslovljavajući slabu kišu. Duvaće slab na istoku umeren zapadni i jugozapadni vetar koji će posle podne skrenuti na severozapadni. Najniža temperatura biće od minus 1 do 6 stepeni Celzijusa. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 5. februara u Srbiji se do srede u većini mesta očekuje suvo vreme, uglavnom sunčano i toplo sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti. U nedelju uveče, tokom noći i u ponedeljak pre podne, na severu zemlje će biti pretežno oblačno vreme, ponegde sa slabom kišom. U sredu se očekuje na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom uz pad temperature, prvo na severu zemlje. U četvrtak prepodne će biti pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, susnežicom i snegom, a posle podne se očekuje razvedravanje. U petak suvo i uglavnom sunčano vreme. Danas se očekuje relativno nepovoljna biometeorološka situacija za osobe sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Neraspoloženje i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Neophodan je dodatan oprez učesnicima u saobraćaju.